Baš mi onako cool kad s početka nedelje mi rikne kamera. Evo ovako, ovo je vanredni vlog, tačnije imam... Nisam sklopio celu rečenicu kako treba, moram ponovo, please. Kao što sam rekao, ovo je jedan poseban vlog gdje ću pričati o tome šta ima novo generalno. Prvo, našao sam posao, tačnije počeo sam da radim u CF Moto kao prodavac u salonu. Eto, to je jedna lepa vest. Nadam se da ću imati prilike da probam i radim test nekih od motocikala koje imamo u ponudi. Za sada se bavim samo kvadovima i to mi je zanimljivo. Nisam iz tog sveta, ali dosta toga sam naučio. E sad, druga stvar je da mi je crkla GoPro kamerica. Tačnije, ja sam je prodao dečku koji je bućnu u vodu i riknula je. Nisam imao srca i onda sam mu vratio keš, uzeo kamericu nazad i evo posle par sati čačkanja, ona radi bez ikakvih problema. Gledaj ovo. Tačno da više nije vodootporna, ali nema veze. Meni je ovako treba za snimanje ovih vlogova i motovlogova. E sad, ako ima pitanja o Tomosu, Tomos je tu. Registrovan na žuto kršo tablo, tako da imam u planu neko sređivanje i rad na Tomosu, ali sad sve to pitanje vremena. A što se tiče Honda CB750, tačnije mog projekta, tačnije radim posle posla i svakog vikenda. Imam, snimao sam dosta toga šta sam radio, to trebam da sklopim, ali eto, nikako da se nađe vremena, jer kao što sam rekao, dosta obaveza. Da. I to je bilo to što se tiče ovog malog, kratkog vloga. Znam da ništa nije wow, ali opet bolje i da se javim nego da nisam izbacio ništa. Opet je bolje. A da, imam i nešto onako lepo. Ovo je otprilike skica za... Tomos Turu, tačnije Moped Mafiju. Nešto kontam, neki logo i neku zajezalicu. Biće naravno majice i tako nešto. Kao, nemam pojma. Ja, nešto. Idem da spavam.